Asi Gricko baš dobro plešu. Čestitamo Robertu, današnjem dobitniku glavne nagrade ovdje u kvizu Šteri Šteri Mozgalica. Ako želite da učestvujete u Mozgalici, sada održavamo audiciju za takmičare. Naročito za one slatke. Nema slađeg od tebe, Tommy Kay! Takmičari moraju da imaju ispod 13 godina, a tema je pitanja o dinosaurima. To! Šta će glavni dobitnik poneti kući? $1,000,000! I ne samo to, dobit će i ovog zlatnog triceratopsa, kog je nemoguće kupiti u radnji. Da, želim to! Uradimo to! Gde tim će pobediti u tom kvizu? Da, moglo bi da bude zabavno. Ja ću da upoznam Tommy Kaya! Ne beri brigu, Spike Taylor je tu! Ha? Vaši formulari, ispunio sam ih! Požurimo i pošaljimo ih! Kad deca dobiju $1,000,000, moći ću da preuredim celu de laboratoriju. Ovde piše da moramo da popunimo formulare na njihovom sajtu. Hajde da nađemo sajt i ispunimo ih. Da! Dobro, danas počinjemo sa obukom. Svakog dana ću da vam sipam znanje o dinosaurima direktno u mozak. Da! Zlatni triceratops, zlatni triceratops! Ako bi hteo isto što i ja, dajte kraj si dinosaura. Svako se nada, svak bi da zna, dajte kraj si dinosaura. Karte čuvaj, pazi se, dodinovima su pomane. Hvetaj za svoj tim. Hajmo sada svi, ovi dinosauri nisu još izumrli, bore se, predaju, pa si pored tebe su. Za prošlost je pred nama, vreme više ne zna se, kad prođe ta galama, samo jedan ostaće. Svako bi hteo isto što i ja, taj je kraj svi dinosaura. Svako se nada, svak bi da zna, to je kraj dinosaura. Obračun u kvizu! Vreme je isteklo! Što boli? Ja sam bila blizu. Prespori ste! Kako mislite da pobedite ako ne možete da pritisnete zvono? Ali ja sam bila najbliža. Dobro, pokušajmo još jednom. Triceratops je biljojed iz porodice ceratopsida. Tačno ili netačno? I odgovor je? Nemam pojma. Nisi mogla ni da pokušaš. Imala si šanse 50%. Tupani! Kako možete da se smatrate stručnjacima za dinosaure? Ne razlikujete tiranosaura od viršle. Jedno se stavlja u zemičku. Želim da osvojim tih $1,000,000 kako bih popravio opremu. Bilo bi vam bolje da pobedite. I ne zanima me koliko morate da lažete, kradete i varate. Sigurni ste da je helikopter bezbedan? Doktor Z je rekao da moramo da popravimo opremu. Baterija je dobro, pošto svetlo trepće. Šta? To je indikator goriva, nema ga više! Pa, bar baterija radi. Ovo je centar dešavanja, deco. Spremni ste da osvojite nagradu? Da! Ne mrdajte, druškani! Životinjama nije dozvoljen ulaz. Ovo nisu životinje, već naši prijatelji. Može slobodno da bude i tvoja davno nestala baka, Griselda. A? Takva su pravila. Sve će biti u redu. Ne biste smeli tako da pričate o mojoj majici. Zdravo, stigli smo! Mi predstavljamo osnovnu školu Alfa u kvizu o dinosaurima, pošto smo upravo napunili 13 godina. Vi imate 13? Kasnili smo pri rođenju. Ne brini, Gricko, sačekaj ovde. I budite tihi, važi? Doći ćemo da vas obiđemo. Ohoho, pogledajte ovo, ljudi. Pravi TV studio. Bolje je nego što sam očekivao. Oh, eno ga, Tommy Kay. Tommy Kay, ja sam Zoe. Oh, baš je zgodan. Drago mi, gospodine Kay. Nećeš! Šta ti radiš u ovom kvizu? Nemaš šanse da imaš 13 godina! Hej, Klinka, gledaj svoje
Uršula, bolje se smiri. Da, kako to da zvučiš tako besno kao da si odrasla osoba? Da, malo sam se zanela. U našoj školi u Južnom Pacifiku, kada upoznaš nekog novog, treba da vičeš na njega. Čoveče, to je najgluplje opravdanje koje sam čuo. I to je najgluplja odeća koju sam video. Naročito ona koju nosi matorka. Kako se osuđuješ da me zoveš matorkom? Ja idem u osmi razred i veoma sam slatka i živačna. Ursula, prestani, ponašaš se kao i uvek. Razotkrićeš nas. Vi niste deca, odustanite. I niko neće pasti na vašu lažnu masku. Nemate maske u kojoj ćete izgledati kao 13-godišnjaci. Što možemo kad tako izgledamo? Znaš već? Deco, deco, smirite se. Sigurno su porasli zbog toplog vazduha u Južnom Pacifiku. To mi Kej probao da će za 5 minuta. Stižem. O, čoveče. Topao vazduh? Zar je zaista toliko glup? Topao vazduh nije uticao na mene. Možda vi klinci znate ko smo, ali niko vam ne veruje. Zato se gubite jer ćemo mi da pobedimo. Zaboravi jer ćemo mi da pobedimo. Gospodine Demili, donao sam kamenje za scenu borbe. Odlično, odnesi ti hrabinu. Hej, izgledaju ko pravi. Gde ste ih našli? To su rekviziti iz prirodnjačke emisije. Momak je rekao da potiču iz preistorijskog doba. Gospodine Demili, gde da postavimo ove minijaturne dinosaure? To su sigurno psi obučeni da liče na dinosaure. Stavite ih u kavez. Dobro. Ovo je Žderi Žderi Mozgalica, kviz u kome tačno odgovarate ili budete pojedeni. Ja sam vaš domaćin, Tommy Kay. Večerašnja tema je pitanje o dinosaurima za decu. Predstavljamo D-team iz San Jose City-a. To, došli smo da pobedimo! Da! A izazivači su osnovna škola Alfa sa skrivenog ostrava u Južnom Pacifiku. Koliko smo pametni da je teško poverovati da smo u osmom razredu, ali jesmo. Da! Pobednici će odneti kući ovog zlatnog triceratopsa. Da ne pominjem još i $1,000,000. Prvo pitanje, molim. Navedite dinosaura iz doba krede, čije ime znači gušter tiranin. Tiranosaur! Tačno! Skoro da si znala šta radiš. Propustio sam, izvinite. Evo drugog pitanja. Ime ovog dinosaura znači kradljivac jaja. Oviraptor! Tačno! Ovaj traktor, on to priča o meni? Dinosaur je oviraptor. Više od Ursule? Molim publiku da se suzdrži od davanja odgovora. Izvinite, žao mi je, izletelo mi je. Jesi li spreman za plan A? I te kako? Ovaj dinosaur, otkriven u Severnoj Americi... Vaš odgovor? Ha? Ne, nisam ga pritisao, sam se oglasio. O, šteta! Pitanje glasi ovako. Koji je dinosaur otkriven u Severnoj Americi imao oklopno telo, a čije ime znači uključeni gušter? Vaš odgovor je... Je li to ankilosaur? Tako je! Zašto si to uradio, Rekse? Nisam, samo se upalilo nekako. Zbog netačnog odgovora bit ćete proždrani. Moći će da se vrate posle 3 runde. A sada sledeće pitanje! Svetla, kamera, akcija! Vi jadni lovci na dinosaure, ovog puta ću da vas dokrajčim. A kako ćeš to da uradiš? Pomoću njih, ova surova čudovišta će da vas rastrgnu. Biće ti potrebno više od toga. Onda, šta kažete na ovo? To je još jedan dinosaur i signal dolazi odavde! Rez, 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 rez! Ko je to u odelu dinosaura? Treba da izađeš tek u drugom činu! Randy! Da, gospodine. Odelo je ovde i nikoga nije obukao. Ha? Dakle... Ursula, zašto sam ti dao alfa držač ako ne znaš da ga koristiš? Otvori oči! Blizu vas se nalazi dinosaur! Da, sada ga vidim. Nemojte da uprskate! Šaljem vam alfa upravljač daljinskim putem! Upotrebite ga! Želim da uhvatite dinosaura i donesete ga ovamo! Hoćemo! I ne zaboravite da osvojite $1,000,000! Ma daj, kao da bih to mogla da zaboravim.
Ede, pojavio se dinosaur. Što ćemo s kvizom? Ti ostani ovdje i odgovaraj na pitanja, a Zander i ja idemo da ga uhvatimo. Ja nisam dobar sa testovima. Šta ćemo sada? Odustat ćemo od kviza. Ne svi. Jedan će ostati da igra, a ostali idu. Gde je iskopan kentrosaur? Ha? U tržnom centru. U centru Detroita. Žao mi je, odgovori su netačni. Tačan odgovor je Tanzanija. Šta? Namerno su promašili da bi mogli da odu. Zoe, nastavi da igraš. Mi idemo po dinosaura. Hej, sačekaj! Zašto baš ja moram da ostanem? Nije važno, samo se potrudi da osvojiš zlatnog triceratopsa. A sledeće pitanje... Začinjena mesna vekna! Oh, a nisam ni stigao da postavim pitanje. Razdvojmo se! Paži! Ako je taj dinosaur ovde, lako ćemo ga naći. U pomoć! To je pravi dinosaur! Spaljaj se s puta! Hej, grimizni lovče! Daćeš mi autogram? Wow, Utahraptor! Hej, to su Gritsko i Jas! Ne brinite, izvući ću vas odavde! Hajde, idemo za njim! Eno ga! Maxe! Rexe! Utahraptor! Znam! Sigurno se pojavio na sceni gde snimaju lovce na dinosaure! Vreme je da saznate moj pravi identitet! Ja sam niko drugi nego strašni samuraj, plava tetovaža! Imajte milosti! Samo ne to! Dakle, moja tetovaža je postigla željeni cilj i treba da se plašite! Spremni i akcija! Sada ću da otkrijem lopova! Pre neki dan sam zaspao u dvorištu dok sam ležao na velikom kamenu. Šta si ti, gušter? Ne da sam gušter, pojao bih muvu koja mi je sletela na hranu. Mirišeš kao gušter. Izvučiš kao gušter. Nisam to pre primetio, ali čak i ličiš na guštera kad te dodirnem. Danas ću vam pokazati novi recept koji će oduševiti ljubitelje mesa. Počet ćemo sa velikim sočnim biftekom. A sada udarne vesti. Pravi dinosaur je napao lokalnu TV stanicu. I pošto je to ova stanica, slede nove vesti ako ne budem pojedena. Nadam se da će Alfa upravljač stići pre nego što bude prekasno. Sigurna sam da se negde slupao ili ne može da nas nađe. Seti se, to je izum doktora Zija. Pa, izgleda da nas je našao. Primetila sam. Eno dinosaura. To je Utahraptor. Dobro, izađi, tank. Mogu da čujem borbu. Da, ali gde je bojno polje? Dokrajčit ću ga jednim udarcem. Dino akcija! Bojno polje je nestalo! Alfa banda! Aktiviram alfa upravljač! Kad se nađu u upravljaču, možemo da pozovemo bilo kog dinosaura! Kad smo kod toga, uhvatite i dinosaure, one nepodnošljive dece! Dogovoreno! Ne mogu da verujem da nas je matorka pretekla! Bolje bi ti bilo da ta reč nije upućena meni, mali prestupniče! Šta kažeš da isprobaš ovo, ha?
Hajde! Alfa Lapto, aktiviraj se! Oh, šta si uradila tom dinosauru? To je bila tajna Alfa Bande. Idemo! Spreman, Gricko! Dino, akcija! Napred, triceratopse, riči! Dame i gospodo, sve se svodi na ovo. Ko bude dao tačan odgovor, postaće dobitnik današnje glavne nagrade. Ali, izgleda da nam nedostaju neki takmičari. Evo poslednjeg pitanja. Ovaj dinosaur je otkriven u Severnoj Americi i dato mu je ime koje znači lopov iz Jute. Vaš odgovor je... Odgovorite tačno i pobedili ste. Vreme ističe... Ovo ne piše u mom ugovoru! Jutaraptor je suviše brz! Šta se dešava? Jel to onaj koga je uhvatio dino držač? Da, to je on. Juto, dragi, budi dobar dinosaur i rastrgni ih! Šta se dešava? Ona nekako kontroliše Jutaraptora pomoću te kugle. Pozvaću Asa. Dino, akcija! Karotaure, u napad! Neće pomoći da se spasite. Atomska bomba! Oh, ne brinite, imam poteznu kartu. Ciklon! Uspelo je, to ga je usporilo. Ovo je tvoja šansa, Makse. Da! Električno punjenje! Kako su potukli Jutaraptora? Jutaraptor je tačno. To! Imamo pobednika. Čestitamo osnovnoj školi Alfa. Super, imamo obe dinosaur karte. Klinčadija ima našeg Jutaraptora. Ali neće da biti ovo, jer smo mi pošteno pobedili u kvizu. Uvek posmatraš s pozitivne strane. Mogu da veram svojim očima. Pravi dinosaur. Wow, Makse, bolje da ih vratimo. U pravu si. To je bio naš kviz, narode. Vidimo se sledeće nedelje u Žderi, Žderi mozgalici. Alfa Bando, izveštaj. Dakle, pobedili ste u kvizu, ali šta je sa kartama? Što se toga tiče... Ali osvojili smo novac, a to vas sigurno raduje. Radovat ću se kad mi bude bio u rukama. Šta bi sad moglo da pođe naopako? Hvala, Ede.
Zašto ste tako neraspoloženi? Ne zaboravite, dokopali smo se dinosaur karata. Znam, u pravu si. Ali zaista sam želeo onog zlatnog triceratopsa. Ja sam računao na onih milion dolara. A Tommy Kay je bedni. Svako bi hteo isto što i ja. Dojni kraj si dinosaura. Svako se nada, svak bi da zna. Dojni kraj si dinosaura. Za prošlost je pred nama. Vreme više ne zna se. Kad prođe ta galama, samo jedan ostaće. Svako se nada, svak bi da zna. Dojni kraj dinosaura.